kurir stigao. Odmah ću otvoriti. O, čao. Evo vaš novac. A ovo je za mene, jel da? Odlično, hvala. Sad ću vidjeti šta mi je donao. Wow, kakve ogromne daske. Oj, teške su. Polako. A šta još ima? Jao, kako je čudna. Našla sam nešto. Ovo također liči na deo kreveta. I bušilica. Sad ću izaći iz kutije i krenuti da pravim krevet. Super! Imat ću najlepši krevet. A nije me uzalud tata učio da koristim alate. Ovo sam završila. Sada mogu staviti dušek. Još malo i gotovo. Ne može biti da ova seljanka imala bolju sobu od mene. Sad ću i ja naručiti sebi sobu iz snova. O, a evo mojih kurira i radnika. Dobar dan, evo vaš novac, tamo je moja soba. Dobro je, sredite. Vidiš, Mari, moja soba se sastavlja za par sekundi. Samo budite pažljivi sa mojim igračkama, obožavam ih. Eto, završili smo. Sviđa mi se kako ste odradili, ali ovdje sigurno nedostaje mojih slika. Da, tako je bolje. Hvala vam puno. Doviđenja. Oho! A ja ću napraviti nešto bolje. U moje sobi je nekako prazno. Tačno! Ima super ideju. Trebao mi ove šarene zavese i ovaj cool stolnjak me privlači. Super! Sad ću napraviti lepe zavese za moju sobu. Odlično! A moram nekako ukrasiti zidove. Uzet ću karton i makaze. Eto, dobila sam slatki kalup u obliku cveta. Uz njegovu pomoć mogu napraviti lepe šare po celoj sobi. Samo mi treba boja i četkica. Sad ću vam pokazati kako se to radi. A nije tako teško. O, pogledajte, odlično mi ide. Joj, preslatko. A baš mi se sviđa. Šta? Pa dobro, cvjetići. Imam još jednu super ideju. Od ovih štapića od sladoleda može se napraviti super polica za razne cool stvari. Odlično! Okačit ću je ovdje i staviti cvet, a ovdje će živjeti patkica. Super! Šta još ima ovdje? O, čarapa! Pa, mislim da je sveža. Dakle, moram da umotam čarape zajedno, ovako. Ne, tog nije dovoljno. Treba mi više čarapa. O da, tako je mnogo bolje. Pogledajte kakav cool tepih sam napravila. Nečega definitivno nedostaje. Znam, imam još stolnjak. Napravit ću od njega viseću mrežu. O, divno. Super! Tako je mnogo bolje. Ej, ćao, Ema. Šta? Pa ona mene kopira. Zdravo, zdravo. Devojke, dođite kod mene u posjetu. O, evo ih. Idem da otvorim. Ćao, Rachel. Ćao, Jessica. Hajde, prođite. Ovo je moja nova soba. Da, znam da je prelepa. Hajde da zatvorimo zavese. Da nas moja siromašna cimerka ne gleda. Što? Zašto? Pa dobro, naći ću ja čime da se zauzme bez vas. O, ovaj znak deluje korisno. Sad ću ga uzeti. Flašica kole, super. A šta je u smeću? Wow, još flaša, super. Dakle, moram staviti flaše kole ovako, a na njih saobraćajni znak.
Odlično, to će biti moj sto. A gdje je moj meda? O, evo ga. Zdravo, prijatelju. Imam par slatkiša za tebe. Hajde da napravimo našu žurku. Šta? Zašto je ta seljanka još uvijek srećna? Devojke, sad ćemo pustiti karaoke. Najglasnije. Što? Zašto tako glasno? O, znam šta da radim. Halo, moja cimerka je napravila preglasnu žurku ovdje. Odlično, dobro večer. Pođite za mnom. Evo ih. Sad ćemo sve rešiti. Devojke, šta radite ovdje? Ne smete slušati muziku tako kasno. To je prekršaj. Sad ću sve rešiti, ne brinite. O, ovo je već druga priča. Dajte mi to. Izvinite, ne mogu vam pomoći. Što? Kako to? Dobro, rešit ću ja sve sama. O, ideja. Imam balon. Sad ću ga naduvati i zakačiti za plafon. Moram privući Eminu ekipu kod mene, onda će biti malo tiše. Od ovoga ću napraviti disko kuglu. Imat ću najbolju žurku. Ostalo je sve to zalepiti na balon. Odlično mi ide. O, da. A sa glasnom muzikom će se telefon i zvučnik izboriti. Hajde da se zabavljamo, Medo. Juhu! Šta se tamo dešava? Još jedna žurka? Ema, izvini, ali idemo kod tvoje komšinice. Zdravo, Mari. Došli smo kod tebe. Ostavile su mene i otišle kod neke seljanke. Kakav prelep manikir imam. Šta je ovo? A miš? A, majko mila. Mari, spasi me. Tamo je miš, otere ga. Šta, miš? O, ćao, kako si sladak? Ostavit ću te sebi. Baš mi je trebao kućni ljubimac da mi ne bude tako dosadno. Čak znam kako da ti napravim super kućicu od kartona. Sad ću iseći potrebne detalje. I dobit ću super kućicu. A mislim da ti trebaju još zavese na prozorima. I tablica sa imenom. Ti ćeš biti Miki. Ajde u kućicu, mali. Sad si moj najbolji prijatelj. O, preslatko. I meni treba kućni ljubimac. Halo? Da, čekam vas. O, evo mog novog prijatelja. Nema nikog? Čudno. O, pogledajte ovu slatku kraljicu svih kuca. Ti ćeš biti Phoebe. Sad sam tvoj nova vlasnica. Odlično. Sad ću te očešljati da budeš lepa kao ja. I treba će ti još nekoliko ukrasa. Wow, izgledaš na $1.000.000. A evo i tvoje hrane. Jedi, mala moja. O, da li se Mikiju svidjela Phoebe? Mislim da je ovo 100% ljubav. Ne smemo im zabraniti da budu zajedno. Hej, stani, Phoebe. Ti nećeš ići kod tog lodara. Stani! Hej, Miki, stani! Mom Mikiju se zaista svidjela tvoja Phoebe. Ovo je zabavno. Ovo su moje omiljene igračke, balerine, kapućina i krokodilo bombardiro. O, a da li smo već počeli izazov? Onda mi je već došla ideja. Davide, hvataj! Napravi tortu u obliku ove igračke. Daj mi da razmislim. Rešeno. Znam šta će mi pomoći. Izvadit ću mog pomoćnika. Ovaj robot je specijalno stvoren da pravi tortu. Hajde, počni. On će sastaviti idealnu tortu za nekoliko minuta. Ja moram samo da stavljam kore. A kad je torta gotova, onda treba odseći sve suvišno. Da, odlično mi ide. Sada druga kora i opet fil. A sada treća kora. A sve suvišno ću odseći uz pomoć rukavice gvozdenog čoveka. To uopšte nije teško. Čak i zabavno. Ova stvar mi smeta. Davide,
Kakvu to imaš tehnologiju? Aha, robote, daj krem. Gdje je moj robot? Bio ovdje. Gdje ste ga stavili? Bako, šefe! Ne mogu da priznam da sam ga bacio sa stola. Šta da radim? Aha, sve mi jasno, dobro. Prekriću svoju tortu zelenim marcipanom. Tako će biti još lakše. Gotovo. A sad ću dodati jestive detalje. Eto, ispala je prava glava krokodila. Izgleda fantastično. Ličina pravo, plašim se. Ma daj, bako. Dalje uzimam čokoladu. Nju treba otopiti. Niste valjda mislili da ću se ovdje zaustaviti? Napravio sam samo pola. A sada moram napraviti avion. Istopit ću čokoladu fenom. Tako je. A sad ću je sipati u Lego kocke. Eto, dobio sam čokoladne Lego delove. Od njih će mi biti lakše da sastavim avion. Uspeo sam. A šta ja da uradim, Jess, za tebe? Da li si već smislila? Naravno. Bako, hvataj balerinu kapućino. Šta? Koga? O, kakva slatka lutkica. Dobro, sa ovim ću se izboriti. Dakle, sastavljam tortu. Unutra će biti fil od kafe. O, da, tako je. Hoću da napravim glavu. Tako je. Stavljam koru, opet fil. Divno. I opet koru. A preko ću staviti beli marcipan. O, da. Ispalo je odlično. A sad je važno pravilno udariti po stolu. Uspelo je. Niko se nije uplašio. Sad ću sačekati da se torta vrati. Savršeno. Liči na pravu šolju kafe. Dodat ću detalje. Zatim ću odozgo preliti karamel sirup. O, kako lepo. Sviđa mi se. A belom čokoladom ću nacrtati prelep crtež. Kao da je to zaista šolja kapućina. Ispalo je slatko. A šta to leti prema meni? Liči na ajkulu sa patikama. Okej, bit će urađeno. Kore će biti plave, a krem beo. Naravno, prvo treba sastaviti tortu. Nekoliko kora, fil i to je to. Odseći ću sve suvišno i formirati ajkulu. O da, ja sam pravi majstor. Pratit ću savjet svojih kolega i prekriću i ja tortu marcipanom. Zatim ću dodati perae. A nakon toga ću sve obojiti. Divno. Stavljam ajkulu na patike i gotovo. Da li ste već sve uradili? Wow! Super! Svaka vam čast! A onda brzo dođite kod mene na degustaciju. Ovo je najbolji dan u mom životu! Počet ću sa krokodilom. Probat ću Lego. Pa to je čokolada, super! A sad ću odseći komadić krokodila. Wow! Unutra je zeleno! Probat ću. Oduševljena sam! Ovo je jako ukusno! Mnogo mi se sviđa! Like! Zaista, nemate nikakve šanse. Čekaj, neka proba moju tortu. Naravno, ovo je balerina kapućina. Sad ću odseći parče. Da vidimo. Wow! Kako je lepo unutra. Probat ću. Oho! To je mnogo ukusno. Ne mogu se zaustaviti da jedem. Bako, ti si najbolja. A šta je ovdje? O, kako slatko. Čak mi je žao da je jedem, ali moram. Dobro, hajde da probamo tvoju glavu, ajkulo. Jao. Zanimljivo. Sviđa mi se. Znate šta? Odlučila sam. Pobeđuje Baka.
Što je sa šefom? Ne, pobeda mora biti moja. Šefe, ne brinite toliko, sve će biti u redu. O, znam šta hoću. Spremite mi picu. Naravno, to će biti lako. Prvo mi treba jedno jaje. Evo ga. Razbit ću ga u činiju. A zatim još 5 komada. Zatim ću dodati malo brašna, mlijeka i promešati sve to. Što bolje. Eto, ispalo je testo. Njega treba nežno razvući oklagijom. Ja sam majstor u tome. I ja sam uspjela da umestim testo. Sigurna sam da nije ništa gore. Dakle, stiskam krajeve da dobijem ivice. A sada treba ispeći testo. Zato ću odgristi malo crvene paprike. O, sad će sve da gori. Ojoj, kako vruće. Oho, bako, kakve ti imaš metode, surove. A bitno je da se moje testo ispeklo i nisam morala da koristim rernu. A sad ću napraviti sos. Dakle, treba pomešati krastavac, brokoli i salatu. Uključujem i čekam. Eto, moj sos je već gotov, baš brzo. Kako sveže miriše. Razmazat ću ga po testu. Tako je, pažljivo. Za punjenje ću koristiti povrće, luk, papriku, kukuruz, paradajz i bosiljak. Spremao sam testo. Ja sam čak i napravio poseban oblik od testa za sos. Da, ja čak i to umem. Nemojte se čuditi. Dakle, prvo sos. Unutra ću sipati kečap. I po celoj osnovi također mora biti kečap. Dalje ću posuti sve sirom, staviti peperoni i papriku i masline. I treba opet sve podgrijati brenerom da bi se sir istopio. O da. I ja sam nešto smislio. Ja ću imati slatku picu. Tako Jess sigurno nije jela. Umjesto sosa ću koristiti Nutellu. A kao punjenje ću staviti čokoladu, Maltesers i M&M's bombone. Spremno. Neka Jess proba. Wow, ispunili ste zadatak tako brzo. Od čega da počnem? Sve tako lepo miriše. Dobro, probat ću prvo klasičnu picu. One sa kobasicom. I ovdje čak i sos ima. Probat ću sve zajedno. Wow, jako ukusno. Čekajte. Šta je ovo tako odvratno? Shvatila sam da su masline, mrzim ih. Ne sviđa mi se ova pizza. Šta je ovdje? Pizza od povrća? Okej, probat ću je. Izgleda čudno. Jao, ukus je još gori. Hitno moram da pojedem nešto lepo posle ovog. Šta? Slatka pizza? Odlična ideja, Davide. Tvoja verzija pice pobeđuje. Čestitam! Tako sam dugo čekao ovo. Vi ste luzeri. Smislila sam. Napravite mi koktel. Tako sam žedna. Naravno, stavit ću u čašu raznobojne džus kuglice. Da, tako je. Izglede super. Zatim uzimam sirup od jagoda. Treba ga sipati u mlijeko. Da, ovako. Sad ću imati mlijeko sa ukusom jagoda. Divno. A sad je vreme da promučkam sve to. Mučkam. Još malo. Gotovo. Umorio sam se. I sipat ću mlijeko u čašu. Odlično. Ostalo ukrasiti sve šlagom. Pokrit ću poklopcem i ubaciti slamku. Hoću da probam. Stani, gde ćeš? Ne smeš. Ja ću napraviti za moj Jess koktel od povrća i scedit ću sok od krastavca. Super! A ukrasit ću sve brokolijem. Ispalo je baš onako kako sam htjela. Ajoj, opet vaše povrće. Ja ću koristiti voće i bobice. To je mnogo ukusnije i također korisno.
Dakle, koktel je gotov. Ostalo je da se preli u čašu. Ali prvo ću staviti jednu kašiku čija i tek onda sipati koktel. Eto. Draga Jess, možeš probati. Oho, uspeli ste, ha? A što je ovo? Brokoli? O ne, to je loš znak. Okej, probat ću. O, ju! A ništa gore nisam pila? Ne. Dobro, a šta ovdje? O, ovo liči na nešto ukusno. Sad ću probati. Ha, sviđa mi se. A šta je ovdje? Koktel sa džus kuglicama. To odobravam. Super! A meni se jako sviđa takav koktel. David je pobedio. Pobedio! Ovo je najmanja čokolada koju sam ikad vidjela. A ja imam srednju. To nije loše. Ovo? Sklonite se, drugarice. Danas je moj dan. A šta je to? Tvoju čokoladu čak ni ne vidim. Ali ja počinjem prva. Sad ću probati svoju omiljenu mlečnu čokoladu. Mada čekajte. Imam bolju ideju. Istopit ću svoju čokoladu na mojoj mini kuhinji. Da, to sam odlično smislila. Trenutak. Treba mi lepa šoljica. Uključujem i čekam. Eto, moja topla čokolada je spremna. Wow, jako ukusna. O, šteta što sam tako brzo sve popila. Uj, ona liže svoju šolju. Odvratno. O, znači sad je red. Super. I ja ću otopiti svoju čokoladu, ali uradit ću to uz pomoć krema. Treba malo sačekati. Eto, super, uspela sam. O, setila sam se jednog lifehacka. Sad ću da crtam čokoladom. Samo što mi treba činije sa ledom. Aha, mogu početi da crtam. Još malo. Gotovo. Hajde, pogodite šta je ovo? Da, to je kruna. Izvinite, devojke, ali ova kruna će pripasti samo pravoj princezi, a to jest meni. O, imam još jednu smešnu ideju. Aha, još par dodira, eto. Gledajte. Kako vam se sviđam, a? Bravo, bravo. To je super. Hoćeš da me slikaš, molim te? Naravno, hajde. Daj da vidim šta je spalo. O, super. Moram odmah da šerom ovu sliku sa prijateljima. O, stavili su mi like. O, kako lepo. A sad je vreme da probam svoju čokoladnu krunu. O, fantastično. To je veoma ukusno. Njam, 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 njam. Hej, Viki, vrati moju čokoladu. Imaš svoju? O, da. To je bilo prelepo. Hajde, sad ti. Konačno. Nevjerovatno. Koliko čokolade? Nikad u životu nisam vidjela toliko. Jao, ne mogu da je okinem od stola. Ali nema veze. Imam ideju kako da uradim to. Eto ti i ja. Tako je mnogo bolje. Znala sam da ću uspeti. Devojke, šta vam je? Jeste li se uplašile? To sam ja. Stvarno? To je smešno. A gde su tvoje mačje uši? One su na mestu. I sada mogu da probam moju ogromnu porciju mlečne čokolade. O da, šta je? Hoćeš da ti nama malo? Volimo te. Dobro, poslužite se, nije mi žao. Hvala ti puno. Izgleda da je ovog puta najmanju porciju dobila Britney. A Jane ima srednji aparat sa žvakama i ona je veoma srećna zbog toga. Da, devojke, najviše sreće imala Viki. Ona ima najveći aparat na svetu, to je nevjerovatno. A Britney je dobila najmanji aparat, ali ona uopšte nije tužna. Ne, nisam, jer ja jako volim žvakice. O, jedva čekam da probam. Dobila sam žutu. O, kako slatko. A baš mi se sviđa. Ko
Hoću da dobijem još. A sad sam dobila plavu. Super. I nju ću da pojedem. Pa da, sipat ću odmah sve. Je li to sve? Pa dobro. Poješću sve odjednom. Pitam se, a koliki će ispasti balon? Sad ću proveriti. Gledajte pažljivo. Ups, izvinite, slučajno sam. Žao mi je, sad ću sve obrisati. Da, eto. Ajoj, dobro, na redu je Jane. Njen aparat je mnogo veći. Ali izgleda da Jane ima neki problem. Mislim da moraš ubaciti novčić da bi dobila žvaku. Prijateljice ne znaju kako da joj pomognu. Izgleda da se sprema duel. Hajde, Jane, napred. Verujem u tebe. Da, ja ne sumnjam da ću pobediti ovaj aparat. Imam Hulkove ruke. Kija! Oh my god. Oho, napravila si ruku u stolu. Ups. I sve se razbilo i proslo na pod. Sad nećeš moći da ih probaš. Ojoj, kakav sam baksuz. Nemoj da plačeš, sad je moj red. Šta da radim sa svojim aparatom? O, smislila sam nešto. Bravo, to je odlična ideja. Ne, neću ti ništa dati. Ovo je sve za mene. Ja obožavam žvake i planiram da pojedem sve do kraja. O, da. Jesi videla to? O, prelepo. To je najbolji dan u mom životu. Vreme je da napravim veliki balon. Oho, ali mislim da preteruješ, Viki, dosta. O ne, gde ćeš? A šta da radimo? Nemam pojma. Pa dobro, prijetan let. Izgleda da su sada sve njene žvake naše. Hajde, navali, Jane. Ups, balon je pukao. Padam. Jane, da li ti čuješ to? O ne, pazi se. Juj, moja glava. Žvakica, super, sve ću pojesti. Da li je ovo neka šala? Ja obožavam kolu, super. Ja isto, i znate šta? Ja sam dobila najveću limenku kole, cool. Dobro, znači ja počinjem, jel da? Otvaram. O ne, poklopac se slomio. O, čekajte, izgleda da je poklopac napravljen od čokolade. I cela limenka, neverovatno. O, da, prelepo. Jede mi se još. Hej, nema šanse. Planiram sama da pojedem to. Pošto smo saznali da je ova limenka jestiva, znači vreme da isečem na komade. O, pa to je prava torta, ne mogu da verujem. O, Britney, bila si u pravu, to je zaista ukusno. Čekajte, izgleda da neko nas skida pogled sa moje torte. Haha, šala. Ovu polovinu ću i sama rado pojesti. Devojke, mogu li ja već da počnem? Dobro je. Ja sam dobila najveću porciju i jako sam srećna zbog toga. Ovo je ludo ukusno. Torta se topi u štima. Znate šta? Ja sam smislila nešto. Želim da napravim najlepši koktel na svetu. Prvo ću ubaciti svu tortu u blender. Tako je. Zatim ću zatvoriti poklopcem i uključiti. Da. To je to. Vreme da sipam koktel u čašu i da ga probam. Izgleda jako privlačno. Kakav je ukus? Sad ću proveriti. O, da, to je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Bravo, Jane! Znam, hvala. Ja sam oduševljena. Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? Bako, ovo je najopasnija lutka. Ovo je napucala se rom. Tražim cilj. Cilj je pronađen, pucam. Što? Ne! To je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam.
Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto smislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni na tortu. To je baš teško. Ah! Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Tražim cilj. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Malo da vas prže laserom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, jao, ne pomerajte se, lutka se okrenula. Cilj je pronađen, pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Jao, znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. I ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno. Baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? Oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispržiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Vako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrcnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super. Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ukusno. Dakle, uzimam nutelu, zatim oreo, posle čokolada i jagode i prelivam sve nutelom. Dodat ću još bombone njort i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko.
Ukus je odličan. A šta je ovdje? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovdje? Burger i pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobjede moja. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kurt, pobjedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakovanje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li je ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. Nešto nije u redu sa mojim blenderom. To ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. Blender želi da pobegne od vas. Držite to. Gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. Ispalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljokice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde, sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. Zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. Šta je smislio Kurt? Probat ću. Kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobedemo, eto! Činjemo? Monika ima crvenu nutelu. A Britney je dobila žele sa ukusom Huba Bube. Super! Nicole je dobila šećernu vunu zelene boje. Super! Devojke, želim da budem prva. Sad ću da probam. Otvaram. Ajoj, Monika, pazi. Udarila si me po klopcem. Izvini, samo sam htjela što pre da probam nutelu. Sigurno je mnogo ukusna. Da, prelepo. Ali kako da je pojedem? Tačno, napravit ću sebi čokoladice. Sipat ću nutelu u kalupe. Teško. Da, tako je. Odlično mi ide. Tako je. A sad ću dodati Skittles bombone. Evo ih. Ali to još nije sve. Dodat ću još marshmallow i slatke konfete. Kakva lepota. Divno.
A sad ću poprskati sve sprejem za hlađenje da bi se čokolada stvrnula. Aha, tako je. To je to. Vreme je da probam. Jedva čekam. Wow, kako ukusno. To je prelepo. Oduševljena sam. Ne mogu da se odvojim. Želim da pojedem sve do kraja. Blago meni. Je li sad moj red? Odlično. Vreme je da probam. Moj žele izgleda privlačno. Da, ukus je još bolji. Sviđa mi se. Pa to je još i žvaka. Super. Mogu napraviti balon. Cool. Treba pojesti još malo žvake da bih napravila veliki balon. Dakle... uspela sam. Odličan balon. Nikol, hvataj. Kako zabavno. Monika, hvataj. Da, hvatam. Devojke, treba se sakriti. Dobro, što sam izvadila kišobran na vreme? Da, to je bilo strašno. Dakle, sad je moj red. Probat ću. Kako ukusno. Pogledajte. Imam brkovi od vune. Super. Da, jako zabavno. Probat ću. Super. Čekajte. Imam ideju. Britney, daj mi to. Znam. Hajde, vagi. Možda kanta sa smećem? Ne? Čaša vode? Da, odlično. Pokušat ću da istopim vunu u vodi. Jesam smešna, dakle, hajde da vidimo. Wow, kako super! Istopila se. Sada mogu popiti to. Wow, to je jako ukusno. Baš si brzo. Da, to je bilo jako ukusno. Devojke, što je sa vašim usnama i ušima? Ne. Idemo dalje. Opa, to je cela krofna. Kako ćete da je delite? Tu ima 3 boje. Britney, daj mi! To je zajednička krofna. Ali hoću i ja krofnu. Devojke, prestanite, ispustit ćete. Eto, sada svako ima krofnu, super. To će sigurno biti mnogo ukusno. Pitam se, ko od vas će brže pojesti? Ajde da proverimo. Britney je jako gladna. A Monika je odlučila da jede pomalo. A Nikol je stavila celu krofnu usta. Neverovatno. Da, pobedila sam. Svaka mi čast. Dakle, treba obrisati glazuru. Ne! Hej, šta je sa tvojim licom, Nikol? Još ste se obojili. To je cool. Devojke, džabe se trudite, nećete moći da skinete to. Nova hrana. Britney ima lizalicu, Nikol mlečni koktel. Tako je veliki. A Monika nije imala sreće. Ona je dobila ljuti čips. Jadna. Spremna sam da budem prva. Imam tako veliku lizalicu. Kako lepa žuta boja. Jedva čekam da probam. Sviđa mi se. Od uvek sam htjela da pojedem lizalicu mnogo brzo. U tome će mi pomoći bušilica. Dakle, stavit ću lizalicu na nju. A sada uključujem. Gledajte. To je dobra ideja. Svaka čast. Da, znam da sam genijalna. Sad ću da probam. Pokrećem lizalicu i stavljam jezik. Super. Ne. Imam rupu u jeziku. Došla mi ideja. Plaster će sigurno pomoći. Odlična ideja, Britney. Daj ovamo svoj jezik. Tako je. Hvala, devojke. To je stvarno pomoglo. Volim vas. Dakle, Monika, sad ti. Ja, a možda ipak Nikol? Ne, Monika, ti si na redu. Dobro, sad ću da probam. Jako se plašim. Kako veliki komad. Crveni je. Sigurno je mnogo ljuto.
Nikol, hoćeš li pristati da pojedeš moj čips ako ti platim? Britney, a ti? Daj da razmislim. Ne. Dobro, ništa mi ne ostaje. Morat ću da jedem. Kako ljuto. Već mi sve gori unutra. Devojke, neću izdržati. To je previše ljuto za mene. Šta da radim? Ajoj. Kad će se to već završiti? Ne mogu više. O ne, osjećam vatru. Pomoći ću ti, Monika. Pođi za mnom. Treba te ohladiti. Znam gdje uraditi to. U kuhinji ima frižider. Tamo uvek hladno. Dakle, sad ću staviti unutra tvoje lice. Eto, je li ti sada postalo bolje? Super, Britney. Hvala ti. Bolje mi. Onda hajde da se vratimo. Nikol, sve odlično. Sad je tvoj red. Super! Vreme je da probam svoj koktel. Da, šlag je prelep. Jao, Monika, šta misliš da joj damo kašiku? Ne treba. Eto, šlag sam pojela, a sad ću probati sam koktel. Wow, kako ukusno! Što? Oči su mi postali zelene? Zanimljiv osjećaj. A šta će biti ako probam još? Prelepo! Devojke, ne mogu da se zaustavim. Šta? Šta je sa mnom? Wow, to izgleda baš moćno! Neverovatno! Jao, devojke, vaši vratovi! O ne, uskoro ćemo se potpuno bojiti. Jao, plašim se. Smiri se. Ajde, papir, kamen, makaze. Slažem se. Opa, novi slatkiši, super. To je nova hrana. Monika ima crveni cake pops. A Nikol je dobila želeoko, super. A Britney ima žuti marshmallow. Tako se zabavno trese. Dakle, ko će da počne? Ja želim da budem prva. Odlično. Sad ću da probam. Treba mi kašika. Počet ću od zanice. Izgleda jako privlačno. Probat ću. Čekajte, a šta je unutra? To liči na zeleni žele. Probat ću. Wow, to je prelepo. Baš mi se sviđa ovo punjenje. Želim još i još i još. Da, blago meni. Čekajte, ruka mi se zaglavila. Monika, pomozi mi. Naravno, tako zabavno, ruka ti odskače od stola. Ideja. Hajde da probamo da pogodimo koš. Nikol, zaboravila sam na tebe. Nikol, jesi li u redu? Monika je pogodila cilj, ali Nikol je malo stradala. Ali barem više nema žele na ruci. Dakle, na redu je Britney. Došla mi ideja. Izvadit ću rukavicu Ironmana. I ispeći ću malo marshmallova. Da. Tako će sigurno biti ukusnije. Mislim da će tog biti dovoljno. Sad ću probati. Da, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Devojke, to je bilo tako ukusno da nisam primetila kako sam pojela sve. Ko je sad? Monika, ti. Da, ostala sam samo ja. Imam crveni cake pops. Kako da ga pojedem? Tačno, treba mi odelo samuraja. Jel mi dobro stoje ovi brkovi? Sad ću iseći svoj cake pops. I ja. Da, uspela sam. Hvala. Vreme je da probam to. Baš ukusno. Zadovoljna sam. Wow, Monika, to je bilo moćno. Sigurno je cake pops mnogo lep. Hajde, vrati se u svoje odelo. Jao, Monika, sva si crvena. Ne, devojke, obojili ste se. Samo su vam ruke ostale netaknute. Izgledate baš smešno. Neverovatno. Idemo dalje. Šta ćete jesti ovog puta? Britney ima kantu sladoleda. A Monika je dobila njene omiljene pucketave bombone.
A Nikol ima špric sa jako kiselim želeom. Jadna ti. Monika počinje. Hajde. Vrlo rado. Sad ću probati svoje bombone. Jedva čekam. Sipat ću malo na ruku. Odlično. A sad ću sipati na jezik. Kako ukusno. Imam ideju. Treba mi levak. Nikol, treba mi pomoć. Stavit ću levak u usta, a ti ćeš sipati pucketave bombone unutra. Jel može? Okej, spremna sam da pomognem drugarici. Sad ću da probam. Sipala sam sve do kraja. Monika, kako si? Super, to je jako ukusno. Čekajte. Nešto nije u redu. Šta mi je? Izgleda da si pojela previše bombona. Monika, sad ćeš pući. Vratila se u prethodno stanje. Wow, pa to je vatromet. Monika, to je baš moćno. Pucketave bombone su mnogo dobre. Sad ti, Nikol. Ne, neću! Nikol je pobegla, ali nema izbora, to je izazov. Ajde, moraš probati to. Saberi se. Možeš ti to, sigurno ćeš uspeti. Plašim se. Dobro, probat ću, ali samo malo. Čudno, ne mogu da je stisnem. A mi ćemo ti pomoći, draga. Eto ti. Ne, jo. Čekajte, pa to je ukusno. Svidilo mi se, hajde još. Da, istiskajte sve, to je jako dobro. Želim sve da popijem. Devojke, nisam znala da će to biti tako ukusno. Odjednom je postalo jako kiselo. Prošlo je. Hajde, Britney, sad ti. Važi. To izgleda baš ukusno, treba mi kašika. Toliko sladilo da još nikad nisam jela. Probat ću. Da, baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Želim da pojedem sve do kraja. Ne, odjednom mi je postalo jako hladno. Moram da se ugrejem. Da, kapa će mi pomoći. Sada mogu nastaviti da jedem sladoled. Prelepo. Obožavam. Britney, hoćeš li sigurno moći da pojedeš toliko sladoleda sama? Imaš baš mnogo. Smrznut ćeš se. Obuci se još toplije. Još, šta ti je? Ne, Britney se zladila. Devojke, spasite je. Naravno, Nikol, vadi fen. Hajde da ugrejemo Britney. Postalo mi je bolje. Hvala vam, devojke. Ali moj sladoled se istopio. Nema veze. Sad ga mogu samo popiti. Da, tako se sigurno neću smrznuti. Mlečni koktel je ispao baš dobar. Moram dići kantu visoko. Kako teško. Padam! Ups. Britney, kako si? Diži se brže. Britney, tvoje ruke. Bojili su se. Wow. Devojke su sada potpuno šarene. Hajde da se slikamo za uspomenu. Moramo svima da ispričamo to. Dakle, ja sam već smislila da napravim sladoled od lubenice. Treba očistiti lubenicu od kore. Zatim ću skinuti gornji deo i umutiti lubenicu blenderom. Da, ispao je sveže ceđeni sok. Sada treba dodati malo limunovog soka. Ajoj, sok me pogodi u oči. Brzo pomozite baki. Šef, a vi morate da pazite. Bolje da stavim zavoj dok mi oko ne prođe. To je još dodatna zaštita od šefa. Pa izvinite. Okej, nastavit ću da kuvam. Sljedeći sastojak je šećer. Promešat ću sve. A sad ću sve zaladiti uz pomoć spreja za hlađenje. Odlično. Dodat ću još žele medvedića za ukus. Došla mi je ideja. Treba istopiti žele mede brenerom. Da, odlično mi ide. To je to.
A sad ću ovaj žele sipati na silikonsku prostirku. A zatim saviti je. I sad čekati da se žele stvrdne. O da, uspelo je. A Mike, pogledaj. Šef je napravila jestivi tanjir. O, Bože, bako, još se nisam navikao na jedno oko. Dobro, vrijeme je da počnem da kuvam. Smislio sam. Sad ću rešiti problem sa bakinim okom. O, hvala unuče, a volim te. Nema na čemu, lepo ti stoji. Sada treba uzeti kuglice sladoleda i staviti na jestivi tanjir. O da, divno. A sad ću ukrasiti svoje jelo zlatom. I jestivo zlato nije samo lepo, već i mnogo ukusno. Pa, kako vam se sviđa? Bože, bako! Tvoje novo oko me plaši još više. Dakle, treba smisliti recept za sladoled. Tačno. Moram pogledati šta imam u rancu. Lutka, ne, to nije moje. Da. A ovo mi treba. Skittles bombone, obožavam ih. Dakle, sipat ću sve na sto, a zatim pokriti poklopcem. Pogledajte, rasporedio sam sve po boji. A sad ću sipati svaku boju odvojeno u blender i promešati. Napravit ću Skittles mrvice. Odlično mi ide. Gotovo. Zatim uzimam sladoled Baskin Robbins. Treba dodati sladoled u svaku boju Skittlesa. Odlično, napravio sam sladoled sa ukusom Skittles. A sad mi treba tegla od čipsa. Čips mogu slobodno pojesti. Dakle, sipat ću to sve u teglu, slojevima. Odlično, zatim ubacujem štapić i op, moj sladoled je spreman. Ej, bako, ne spavaj. Baka je se već umorila i zaspala. A ko će spremati sladoled? A sve pod kontrolom. Dakle, treba dodati jogurt u blender. A zatim malo šećera i naravno zelenila. O da. Ostalo je to sve promešati. Uključujem i čekam. Odlično. Sad imam prirodni i zdrav sladoled. Kakav miris. Sipat ću ga u kalup. A zatim ubaciti štapiće. I odneti u zamrzivač. Da, tako je. Ostalo je samo sačekati. A šta je ovo? Jagode, tačno. Došla mi je ideja za jedan zanimljiv recept. Ali treba mi med. I don't know. Put je dugačak. Nicole mora malo sačekati. Još malo. Moram izdržati. Valjda sam stigla. Da, konačno sam stigla u šumu. Treba naći med. Izgleda da nisam meni potreban med. Izvini, Medo, ali meni je potrebniji. Gdje ima med? Evo ga. Odlična košnica. Da, našla sam med. Mogu se vratiti kući. Tu sam. Dakle, sipat ću med u čašu sa jagodama. Tako je. Kako lepo curi. A sada treba to sve promešati. Odlično. Usput, vreme je da izvadim sladoled. Zaledio se, kako divno. Ostalo umočiti sladoled u medenu glazuru sa jagodama i to je to. Savršeno. A mala Nicole može probati to. Prijatno. Delicious. A šta je ovo? Zeleni tanjir?
još i tako čudnog oblika. Kako odvratno. Ne, ja to neću ni probati. A šta je ovdje? Roza sladoled? Izgleda jako slatko. To mi je omiljena boja. Wow, i ukus je odličan. Hvala, bako. Čekajte, šta? Sladoled sa Pringles? Čudna kombinacija. Dobro, sad ću izvaditi sladoled i probati ga. Wow, izgleda super. Wow, baš mi se svidalo. Brat je pobedio. Stvarno? Hvala, sestro. Nadam se da baka i šef nisu ljuti. Mike, sklanjaj telefon. Nicole je već pripremila crtež sa novim jelom. O, Krofna, izgleda baš super. Mislim da će svi moći da spreme to. Mike, jesi smislio nešto? Pokaži svima svoju ideju. A šta? Odlučio si da naručiš Krofnu u Meku? A što nećeš sam da spremiš? Nicole svakako neće saznati to. Dakle, ja sam završio. Svaka mi čast. Slobodno se smejte. A ja ću nastaviti da igram igrice. Šef je nešto smislila. Pitam se kakvu Krofnu će napraviti. Prvo treba sipati fantu u čaše. A sad ću u svaku čašu dodati želatin i promešati to. Odlično. Ostalo je to sipati u kalup za Krofne. Yes! Da, tako je. Izgleda mnogo dobro. Sviđa mi se. Dakle, ispalo mi je 6 Krofna. Sad čekat ću da se stvrdnu. Gotovo. A sad ću dodati šarene konfete. O, kako lepo. Nicole će sigurno biti oduševljena. Jao, Mike, pogledaj šta je smislila šef. Ja, ovaj dečko ne može da se odvoji od telefona. Okej, moje Krofne su također spremne. Ostalo ih je ukrasiti. Umačem u čokoladu. I sama bih rado pojela to, ali ostavit ću to za Nicole. Tačno, trebaju mi orasi. Imam celu vreću sa orasima, a sad ih treba izmrviti. Kija! Gotovo. Sipat ću mrvice na Krofne. A zatim iseći jagode za ukras. O da, ovo je predobro. A Nicole će se sigurno dopasti. Cool. No. Izgleda da je Mike ogladnio, ali to je za Nicole. Sada moraš nekako popraviti to. Imaš li ideje? Naravno, ja uvek imam ideje. Dakle, treba istopiti čokoladu. Da, uspeo sam. A sad ću preliti Krofnu. Svaka mi čast. Ostalo je dodati šarene konfete. Tako je. I na kraju mi trebaju Oreo kolači. Pola ću pojesti, a drugi deo ću staviti na Krofnu i preliti crvenom glazurom. To ispao je osmeh, ali treba dodati još zube. Da, dodajem oči i moj hagi-vagi je spreman. O, Mike, super si smislio to. A vreme je da Nicole proba vaša jela. Wow, sve izgleda jako privlačno. Počet ću od ovih žele Krofna. Tako su veliki i lijepe. Probat ću. Ukusno. Šefe, ti si super. A šta je ovdje? To me podsjeća na Krofne za moje lutke. Tako su mali i slatke. Sad ću probati. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Dakle, ovo je hagi-vagi, ne mogu da verujem. Sad ću ga probati. Baš lepo, ali ko će pobediti? Sve je bilo tako ukusno. Možda će mi pomoći moja brojalica. Eci, peci, pec, biram tebe. Da, ja sam ovdje šef.
Šta vam je? A sad mi se jede torta. Želim najukusniju i najlepšu tortu. To je odličan zadatak. Baka već zna šta treba raditi. Da, a za početak treba napraviti testo za kore. A za to će mi trebati brašno, mleko, šećer i maslac. I promešat ću to sve. Šefe, a šta si ti smislila? Ja neću sama praviti testo. Umjesto mene će ga napraviti ovaj uređaj. Ja sam brža, a gledajte. Zar mislite da je to sve? Ne, to je minimalna brzina. A sad ću uključiti maksimalnu. Bako, požuri, ne odustaj, hajde! Ne, šta je sa bakom? Probudi se, nastavi da mešaš testo. Ja mislim da ništa ne može pobediti taj uređaj. A vreme je da krenemo dalje. Šef već sipa testo u kalup i stavlja u peć. Bako, Mike, a šta ste vi stigli da napravite? Treba staviti moje kore u rernu. Naviću tajmer i to je to. Bako, prestanite. Ja mislim da je to smiješno. Dakle, treba mi aparat za vafle. Napravit ću svoje kore od vafla. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. A za punjenje ću koristiti moj džem. Premazat ću svaku vaflu. Tako je. Nešto sam zaboravila. Tačno. Treba dodati šlag. Što više šlaga. Jao, kakva lepota. Šta još treba? Tačno. Baka je opet smislila nešto. Šta ovog puta? Treba skupiti sveže voće iz moje bašte. Imam puno ukusne maline ovdje. Obožavam je. Da, toliko će biti dovoljno. Hej, šefe, sklonite se sa moje stolice. Ostalo je samo ukrasiti tortu malinom. Divno. I posuću je šećerom u prahu. Super, Bako. Jao, Mike, isprljao si se u Nutelli. Ni na minut te ne mogu ostaviti. Jesi već smislio šta ćeš da spremaš? Moja kora se ispekla. A miris je divan. Jao, daj baki malo. Cicija. Pogledajte. Ostalo je to samo iseći. Koristit ću oštar nož. Gotovo. A sad ću svaki sloj premazati filom. Fila mora biti baš mnogo. Da, divno. Okolo ću također premazati tortu filom. Savršeno. A sad ću to sve razmazati lopaticom. Ja sam pravi majstor. Da. Ali to još nije sve. Za ukras ću koristiti žvaku Huba Buba i bombone Njorc. Preko ću također stipati ukusne bombone. Eto, sve je spremno. Wow, šefe, vaša torta izgleda baš ukusno. Mike, zar još ništa nisi uradio? Hajde, počni. Tačno. Našao sam dobar recept na TikToku. Treba ga iskoristiti. To je torta u čaši. Izgleda baš ukusno. Dakle, treba je spremiti. Taman imam teglu od Nutelle. Koristit ću umjesto čaše. Unutra ću sipati brašno, jaje, mleko. A zatim promešati sve. Da, savršeno. Ostalo staviti to u mikrotalasnu. Čekam minut. Zanimljivo šta će ispasti. I da li će to biti ukusno? Gotovo. Vreme da se vadi. Ojoj, kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. Hej, prestanite da se smete. Nikol, probaj. Kakav miris.
Želim da počnem od ovog čokoladnog kolača. Pa, nije nešto. Htjela sam drugo. Mike se nije trudio ovog puta. A šta je spremila baka za mene? Wow, to je torta od vafla? Super! A bako, ti mnogo dobro kuvaš. Volim te. Pa, ostalo je samo probati ovu ogromnu roze tortu. Ja obožavam sve roze. A zagrišću malo. Kakva lepota. Mogu čak i balon naduvati. Nevjerovatno. Dakle, šef je pobedio 100%. Da, konačno. Ajoj. Jao, baka ne voli da gubi.